ljudi ikad god u životu. Ja sam tako počestovana što sam ovdje i tako sam onako osjećala se kao da znaš o Americi, ono, MTV Award. To je, ja sam to kao mala uvijek pratila i želela da onda budem ja. Tako god. Kao security, samo da sam tu. Ali evo, došla je taj dan da sam ja ovdje kao pozvani, kao nominovani u kategoriji novih izvođača i jako sam ponosna i srećna i zadovoljstvo mi je i osjećam se onako baš neopisivo. Pa iskreno ne očekujem ništa, ne želim da očekujem jer došla sam prvenstveno da se zabavim, da se pojavim ovdje, jer samo što sam tim što sam samo ovdje je meni veliko zadovoljstvo. A naravno, vidjet ćemo, Bože, ovo šta bude bit će. Lona, sad je prošao tvoj tweet, Đole Đugani, i rekao je da navija za tebe da pobediš do tebe. Hvala, hvala. Ovo je tim za čuti, nisam da bih htjela. Od koga? Hvala. Hvala puno. Hvala, hvala. Hvala, Joško, hvala. Je pa, jedno dva sata. Nije mnogo, nije strašno. Ja sam organizovana i onako sam... Pa Anabela je kod kuće, je ona ipak majka čuva deci, pa sam eto ja sama. Mislim, nisam samo kuća i menadžena, tako da super pratim. Ozbiljno pratim. Ljubav, šalim se. Kupila sam joj telefon. Novi telefon sam joj uzela i eto, čuvala sam sestru, mislim da to je dovoljno dobro, pošto ona otišla na putovanje s drugaricama, na tu danu u Latinu, ja sam otišla u kuću da budem babysitterka, tako da mislim da je to treba pohvala. Luna, opet se... Rođenu, šta želiš ti da dobiješ? Pa iskreno, ja nemam neke materijalne poslane, više je to da budem živa i zdrava i da budem već prešao to poslu. Luna! Neke želje ovako drugačije nego kao materijalne. Luna, opet se spekuliše veze sa Markom, šta se tu dešava sad pošto smo viđali njegov auto kod tebe, ispred stana, šta se tad tu dešava? Viđali ste njegov auto? Da. Pa ne mora znači da je bio kod mene. Ima to kao što da se vidio po moje zgrade, ali nisam zajedno. Rekla bi, bio bi pored mene. A da li istina Marko nije mogao da podnese svoju slavu? To pravi? Ne, nije, izvini. Nije ovo što je istina, nema veze sa tim. Marko je tekako bio moja podrška. Što je, ne kažem se, najgore i najbolji dan danas je. Mi nismo loši u odnosima, ali u odnosima, tako da, apsolutno nije. Da li se danas ne, uopšte se ne osjećam krivom, ali sam rekla neka bude da sam ja, jer ja sam navikla ono, koji god neki raskid ili neku svađu da sam nam u realitiju je Luna živa, tako da prihvatam sve, najgora sam, u decu. Kako se to doživljava, šta je faktor gdje su narupitko, ona je objašnjala da je to sve išto kako su spontano, pa je napravljena. Pa iskreno ne znam, ne bih našla ovo pričala o tome na ovom događaju. Ja su naravno, meni je Ana uručila to i ja ne znam šta je to bilo, sam to valjda sam smislila, ostavila tamo negdje, nisam možda primijetila, ali mi nije bilo ni bitno, tako da toliko o tome, ne bih više pričala. Pa ja, dečko lično ne poznajem. Napravili su bili, svi ste napravili halabuku. Kada sam ga snimila, bila sam na rođendanu, dečko je pevao, ima prelep glas, pretalentovan. Ja sam ga samo okačila kako peva, tagovala jer mi je par pesama otpevao, sam ga zamolao za moju dušu. I to je uradio, naravno, kao sam profesionalac i oko toga je nastala fama da ja njega nešto muvam, da ga jurim. Bože, daleko bilo, dosta je bilo juranja muškaraca s moje strane, tako da... Ajde šta fali mlad, lep, trenutno popularan, šta ti fali? Ne, daleko bilo, i takako je lepo, popularan i uspešan, svakom u čast, ali jednostavno ništa više od toga se nije desilo, tako da... A ko ti je se strašao? Niko, sa našim, strada ako ne kupiš sa ovako Amerika, tako to Meksiko nešto, naravno, ili je Amerika. Ako imate njega da mi dovedete, rado ću pričati o njemu, ali iz naše strade ne postoji trenutno moj južni. Luna, šta se dešava sa tvojom nekom novom pesmom? Ili ima nešto u planu? Naravno, evo sad upravo za koji dan snimam spot sa Savom Vjerovićem. Napokon je došao taj dan da snimamo duet na svoj taj spot. Nakon toga ide spot sa Encijankom, onda nakon toga ide jedan moj single, tako da radim, čudim se naravno. Evo čak. Lunina neko u Americi? Lunina, pa pola. Bolje da kad idem budem puno nego idem tamo da se blamiram, tako da... Pa, bit će mi, iskreno ne znam, ja ne znam kako bih ja ošte reagovala na te stvari, kad bi ja bi djeta. Pa ne, ne. Ja sam, ceo život spontana nekako,
nema tih govora i to mislim da će prvo, ako će naravno da bude desilo, ja iskreno ne očekujem neću da se da dočaram, ne očekujem, samo želim da bude lepo, ali ako se bude desilo, mislim da ću početi da plačem, to je onako deo mene, mislim srećna i vidim da samo krenem da plačem. Da li planiraš da nastaviš saradnju sa Danicom Dimitrovom? S kim? Darko Dimitrov. Naravno, naravno. Ako Bog da, Bože, on isto tu prvu moju pesmu uradio i predobrej za tu pesmu sam i nominovana, tako da mi je veliko zadovoljstvo da radim sa njim ponovo nekada. Hvala puno. To je to.